Pa evo, pre svega da vam se zahvalim na ukazanom poverenju, da kažem svakako da sa vama u ovom prethodnom periodu sigurno da imam dovoljno iskustva da ovu funkciju predsednika opštinske organizacije uz sve vas budem prvi među jednakima i da u narednom periodu, upravo ovo malo pre što sam govorio, da naredni zadaci i kojim putem Socijalistička partija ide dalje, imat ćemo na kongresu i svakako da ćemo u našem narednom periodu tako i raditi. Ja sam danas malo sa našim Dejanom Backovićem, da ne kažem gostom, pričao sad gore da, pored toga što imamo ustaljeni neki način rada preko mesnih organizacija, izvršnog odbora, opštinskog odbora, da ćemo morati to i na neki drugačiji način još malo da pojačamo, da budemo stalno prisutni na biračkim mestima i da se uvek na vreme i da kažem tako veoma uspešno spremimo za izbor, ali svakako da, da će to da bude zadatak novog rukovodstva ovde i predsednika i opštinskog odbora i izvršnog odbora. Ja sada da gledam da je moj drug Bulajić, da se malo našalim u nekim prethodnim izbornim konferencijama gde sam upravo sa ovog mesta govorio da za taj naredni period, pored ovih svih stvari koje ćemo naravno da radimo, treba da mislimo malo i u budućnosti za neka nova kadrovska rešenja za sva ova mesta. Ali ta mesta se ne izgrađuju, ta mesta, da kažem tako, na neki način se dolazi do njih jednim radom i prosto nametanjem. Ne možemo biti toga stvarni. Što mislim sigurno, obzirom koliki nam je broj mladih pristupio u poslednje dve godine, obzirom koliki broj mladih je sada u opštinskom odboru, i naravno i žena, ne samo s poštovanja one strane, da kažem tako statutarne ili već preporuke kako treba da bude u svim organima, već zato što tu zaista postoji izuzetan kvalitet i kod naših pripadnica lepšeg pola, u ovom slučaju manje zastupljenog pola, ali jedno je sigurno da svi zajedno mi činimo ovu opštinsku organizaciju i da ćemo u narednom periodu zajedno raditi i iskoristio sam i sada ovu priliku da vas na tako nešto pozvali. A obzirom da treba efikasno da radimo, evo, još jedan put vam hvala, ali evo, krećemo se radno. Zakazujem prvu sednicu opštinskog odbora i to odmah. Predlažem dnevni red, konstituisanje opštinskog odbora i izbor izvršnog odbora. Da li se slažete sa ovakvim dnevnim redom, članovi opštinskog odbora, ko je za? Hvala. Protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili dnevni red. Da konstatujem odmah na početku da je danas, da ćemo početi da radimo sa 48 članova opštinskog odbora izabranih i dva člana po funkciji, da je to sastav opštinskog odbora u narednom periodu. Takođe, oko ove tačke nema što da se izjašnjavamo, predlažem da pređemo na drugu tačku dnevnog reda, a to je izbor izvršnog odbora. Opštinski odbor donosi odluku da izvršni odbor broji 13 članova. Prvo bi oko toga trebali da se izjasnimo. Predlažem da to taj broj bude. Ko je za? Hvala. Protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je opštinski odbor doneo odluku da broj članova izvršnog odbora bude broj 13. Takođe predlažem da danas iz mnogo raznih razloga izaberemo 10 članova na jednoj od narednih sednice izvršnog odbora, izabrat ćemo još 3 člana. Ko je za ovakav predlog? Hvala.
Има против некој? Нема. Нема. Констатувам да сме донели одлуку да данас изаберемо 10 членова извршна влада. И то предлажем. Весна Ђорђевић-Велјевић, Дејан Јовићић, Слободан Тошић, Славољуб Ђурић, Иван Радовановић, Саша Станковић, Слободан Пантић, Никола Радивојевић, доктор Срђан Савић и Снежана Савић. Ко је за овакав предлог? Хвала. Против? Нема уздржан. Констатујем да идемо са овакви дневним редом. Ја би као председник општинске организације предложио човека са којим радим дуги низ година. Заједно смо од основања Социјалистичке партије Србије, од 2000. Године посебно, а можда мало и раније, да кажем тако, радимо у органима партије и први смо међу једнакима. Ово своје време, мало пре кад сам говорио у овом периоду, свом, да кажем, на неки начин, периоду председниковања и у општинском одбору, а сада задње два циклуса и општинској организацији, могу да кажем да не би могло то да радим сам. Значи, сви ми овде знамо, у Паланци ја то не крием, ја сам председник, али без Славољуба Ђурића ја то не би могло да радим. И зато желим да тако наставимо и предлажем мог друга Славољуба Ђурића да буде изабран за председника, односно за секретара извршног одбора. Хвала. Констатујем да смо Славољуба Ђурића избрали за секретара извршног одбора и желим му дали успех у раду.